Trebam li ja ovaj... Kod Mirsada Zukića, starog zvevača, sad kaže ima samo jednog. Samo jednog, jest. A ne znam koliko je vrijedan. Biće on mlad, pa ćemo biti. Koliko je star imamo godina? 4 godine mu sad. Ja mislim ovo potom ako Dixon. Nije svino Dixon. Dixon, ovo, Karića. Je li imao kakvu borbu? Jest imao je kod njega 3 borbe. Ja sam ga kupio, ga imao borbu dole kod Sribića. Bož je sat, 10 minuta. Ali eto, šta ja znam. Izgubio je, mora jedan izgubiti. Nema, šta? Gdje je Bo? Dole, kod Sribića, kod Sriba, Bjelića. Od Baltija, jel? Ha? Od Baltija je izgubio nas. A? Od Baltija. Ona borba duga, to je ta. Sad, naš... sad. Gledao sam. Zeću, a? Svilota. Svilota. Ljut je, dobro. Sam i ja, pa ne vremo da se sporazujemo. Najšla žica na žicu, a? Znam ja tu i umjerke. A dobro je bila borba na buku. Nije bila, šta ja znam. A koliko je teška ova jenčica? Pa jedna. Malo 300 kila. I tu je 300 kila. Koliko je? Koliko je težak? 720 kila. 720 kila. Biće ovo dobar srednja klasa. Znaš kako? As. Ja... Neće ono, će više od 7-8. Moraju do srednje. Moraju pitati mene. Mene ti pitaš. As je mlad, jel? Mlad je. On više od 780 kila ima. On će nakon ova doba imati preko 780 kila. U ova doba, ali u 6 godina rastu. Tu je to, dobro sam on mora u srednjoj kategoriji se dobro skiriti. Nema šta, njemu treba borbi izgleda. Treba mu borbi, ali imat će on borbi. Ili ide gdje su i ostali očiti. Nema cile, Milo, a? Ja, najbolje... Njema je Najbolje ja. Buza kaže, još kada nema imena, ako se bude Bo, onda ćemo kada dati ime, a ako kada nema imena, kaže. Ja mu sve dajem, što mu treba. Svi koridaši daju, ne fali što kaj. Ako ne bi on, ako neće, on mene zadovoljiti, ja to brzo se razdijem. Ne, je tebi sretno, Mirso. Daj mi kavu popiti.